Reč ima narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Izvolite. Zahvaljujem. Ovde sam više puta postavljao pitanja i ovako, a i predsednici vlade Ani Brnabić, kada je bila u Skupštini, o statusu rezolucije 1264 i o činjenici da predstavnici vlasti srpskih u Beogradu sve manje i vrlo retko, gotovo nikada, ne pominju rezoluciju 1244. Dakle, kao temelj, pravni temelj, da ostavimo sada istoriju po strani, privremeno, ali pravni, međunarodno pravni temelj naše, na kojem počiva naša argumentacija odbrani teritorijalnog suvereniteta i integriteta zemlje kada reč o Kosovu i Metohiji. Umesto da to bude redovna, obavezna formulacija u nastupima, znači, čelnika naše zemlje, od predsednika preko predsednika vlade do ministarstva spoljnih poslova, ona se, kažem, sporadično ili gotovo samo incidentno javlja. Da to nije samo moj utisak, sada imamo juče i potvrdu ambasadora Rusije u Beogradu, gospodina Bocana Hrčenka, koji naravno objašnjava da se stav Rusije po Kosovu ne menja i neće promeniti, ali je rekao jednu vrlo važnu stvar koja se, kako rekao, uklapa u ono, ovaj moj utisak o kojem sam više puta ovde govorio i često bivao napadan zbog toga. Kaže gospodin Hrčenko da u kontekstu postojećih diskusija o rešavanju kosovskog pitanja i kompromisa za koje se naravno i on zalaže, ne vidim, ovaj citat, ne vidim rezoluciju 1244, a nje mora da bude. Naravno, to je pre svega kritika na račun ovih zapadnih posrednika, koji naravno da rezoluciju 1244 ne žele da pomenu, ali isto tako, rekao bih, i naših srpskih pregovarača kojima bi to moralo bude, kažem, temelj i neka vrsta obavezne fraze i formulacije od kojih polaze. Pa onda razgovaramo o kompromisu, a ne da se priča o kompromisu i neophodnosti kompromisa, a zapravo temelj naše pozicije se već unapred bagateliše. Dakle, nije dobro, kao sam govorio, da mora Moskva, ne znam, predsednik Putin ili evo, ambasador Hrčenko ovaj put, nas podsjećaju nešto što bi trebalo bude elementarna i podrazumevana formulacija naših diplomatskih i političkih napora. Adresuje na predsednika vlade pitanje i na ministarstvo spoljnih poslova, čiji status rezolucije 1244 i zašto ona nije više i frekventnija u nastupima čelnika Republike Srbije. Moje drugo pitanje, mada ima ih mnogo, ide na adresu i kratko je ministarstva unutrašnjih poslova gospodina Stefanovića. Ja sam dobio odgovor na neka poslanička pitanja, ja moram pohvaliti mu da relativno uredno odgovara na poslanička pitanja. Ticalo se situacije sa migrantima i raznih aspekata te migrantske krize. I kažem, odgovori su bili precizni, često i detaljni, ali je izostao odgovor na prvo pitanje, više puta je ponavljeno pitanje, ne znam zbog čega. A to je čuvena izjava, sad već čuvena izjava bivšeg austrijskog ministra unutrašnjih poslova Herberta Kikla o sporazumu koji on sklopio, navodno sporazumu koji on sklopio sa svojim srpskim kolegom o prihvatu svih onih koji ne dobiju azil u Austriji, da će biti vraćeni u Srbiju, znači u Srbiju kao zemlju porekla, bez obzira kako su oni do Srbije došli. Indirektno se iz tog saopštenja, iz tog odgovora meni, može zaključiti da takav sporazum ne postoji, indirektno. A ja ne vidim šta je problem da se kaže, ako tog sporazuma nema, o kojem govori bivši austrijski ministar, onda to kažemo jasno i glasno. I nikom ništa, sve u redu. Bar ćemo jedan izvor sumnje, smutnje i glasine otkloniti. Jer onda nema potrebe da se žali gospodin Đorđević kako ovo, eto, mnogo se ti manipuliše, nije problem taj migrantski tako veliki, to neki zlobnici naduvavaju, pa da je manje, da je više informacija pravovremenih i tačnih, a manje glasina dezinformacija i ćutnje, onda bi i te prostora za manipulaciju bilo manje. Dakle, odgovor Ministarstva unutrašnjih poslova. I poslednja stvar, samo kratka, Ministarstvo ekologije i Ministarstvo građevine, pitam o statusu i sudbini fabrike vode, odnosno prečišćavanje vode u Zrenjaninu, pošto je ta fabrika pompezno otvorena pre 4-5 godina, ne samo da nije proradila, nego je situacija sa vodom u Zrenjaninu ovih meseci i dana još i gora nego što je bila pre. Dakle, to je Ministarstvo ekologije, šta mi se preduzme, i Ministarstvo privrede i građevine, koje je navodno dalo dozvolu za izgradnju te
te fabrike za prečišćavanje vode, a koje je primer klasične propale investicije. Hvala.